Dragi moji gledalci, dobroveče, dobrodošli u Bez pardona sa Žaklinom. Da vidite koje su to moje drugarice došle da popričaju sa mnom. Maja Marijana, pevačica 49 godine iz Beograda. Tina Ivanović, 48 godina iz Beograda. E, to su moje gošće, a sad može da počnemo. Dobrodošli! Kao što sam rekla, Maja Marijana, izvoli drugarice, dobrodošla u moj dom. Dobar dan, gospodine. Gde si, dušo? E, dobro mi došla, jesi dobro? Jesam vredna si, jel da? Kako nisam, jesi, žena, radna, sve. Jesi ti sve, štrikaš, kekaš, sve. Sve, žena, baš si lepa. E pa hvala, vidiš, pa moram na tebe da se ugledam. Eto, sve pod kontrolom. Jeste, odlično, to ćemo tek da malo razmatrimo. Izvoli, da. Hvala, draga Maja. Hvala, gospođo. Izvoli, sedi. Tina Ivanović. Izvoli, Tinče, dobrodošla, sine. Pa gde si, sine? Žaki? Gde si, bre? Ej, to ćemo tri puta. Pa da, po ti naške. Ti danas u stilu sa mnom, maramče sve. Lepoto. Da se pozdrave, čekaj, e to. Ja sam te malo iskopirala, izvini, ali sviđa mi se mnogo tvoj stajl. Vidim, dobrodošla, izvoli sedi. Bolje te našla, veliki pozdrav za sve gledalce. Hvala, hvala, hvala. Ej, dre, moje žene, dobro mi došle. Bolje te našla. Ste dobro? Odlično, pa vidiš, bre, da tempirane bombe. Lepo izgledate, da ga kažem obe. Pa nego. Pa trudimo se. Sve pod kontrolom. To je ta generacija, znaš. Old school. E, to, to, to. Kako? Old school. Old school, eto, zapamtit ću. Da. Znaš šta, koliko se niste dugo videle? Prošlo ponedeljka. Pa da, tako. Ima tačno 7 dana. A 7 dana čim biš? Jeste u kontaktu i se družite? Ima ove kao pevačice što se ne druže, što ne pričaju, ne govore, ljubomorne, ovo. Ja to ništa ne razumem. A pa da, nije to baš tako. Da, taj problem ne postoji, da, bar kod nas dve i... Nije to baš tako, nego uglavnom... Mislim da to više malo mediji napumpaju zbog tiraža, a uglavnom svi oni koji su normalni, koji... gledaju svoja posla, rade svoj posao kako treba, ovi nemaju taj problem. Tako da u svakom poslu ima sujete, tako da što bi sujeta zaobišla i estradni milje. Tina, da se vratimo sad malo u prošlost, jel bi opet birala isti put, jel bi opet radila isto? Jel bi opet isti posao birala? Pa naravno, da ne volim ovaj posao, ne bih se bavila time, tako da... Birala bih isti put, ali možda bi nešto uradila drugačije. A šta? Pošto je iskustvo je jedno. Šta bi mijenjala? Aha. Pa ne bi mnogo verovala ljudima. Jesi bila prevarena nekad? Pa mnogo puta. Jeste, jel? Postoje loši ljudi. Pa dobri i loši, nema tu šta, nema sredine. Pa nema sredine. U svakom žitu ima kukolja. E, istina. Ja Tinu poznajem dugo stvarno i onda u principu, znaš kako, dale bismo slične odgovore. Tako da tu su neke nijanse u pitanju. Kad uđeš u ovaj posao, uđeš onako kao s ljubavlju da to radiš, znači pokreće te entuzijazam, voliš da pevaš, pa da onda pokažeš šta ti to umeš, pa harizma, sve. A onda, naravno, dođe tu i ono korisno, pa se spoji to lepo s korisnim i naravno mnogo, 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 što veća popularnost, više ulaganja, svega. Imam puno tih pesama, Tina isto ima puno tih hitova, tako da tu dosta ima ove ulaganja, ne bi to sve bilo tako da se nije ulagalo. Ali što se tiče prevara, raznih, na razne načine, da li ovo ili ono, kako god hoćeš shvati. Shvatam kako mi ti kažeš. Da, ali pazi, znači nas dve krećemo, ne ljuti što ja kažem u naše ime, smatram da to... Da, da, zato što nas dve polazimo od sebe. Moj psihijatar je meni rekao ovako. Čekaj, ideš kod psihijatra? Tako je. Dobro. Idem, kako da ne. Da ne bih otišla tamo, onda ja idem ovamo. Pa da. Treba voditi račun o mentalnom zdravlju. Da, da, kako da ne. Da, razumijem. Prvenstveno o mentalnom. Ja ne ide, meni su predlagali, kaže, idi, idi kod psihijatra. Da, da, to ti je super, ispričaš se sa njom. Pa normal, imamo svi neke probleme. Drugo, ovaj posao je izuzetno stresan, znači, stvarno, razni ljudi se tu dešavaju i psihopati, patološki lažovi, sociopate, narcisoidne ličnosti, znači, svako ima neki svoj cilj i sad ti kao jedinka to sve treba da preživiš, a pritom mi radimo ne sa jednom osobom, radimo sa hiljadama osoba, znači, ti kad dođeš na nastup imaš tu mnogo ljudi koji ti šalju neku energiju, ovako i onako, a mi smo kao neki
provodnice, znaš. I sad tu treba sve to da izbalansiraš. I naravno, i meni moj psihijatar rekao da je, znači, naše srce, naša duša kao jedno veliko dvorište. I kod pevačice je uglavnom ovako otvorena kapija. I mi, idealno tlo za parazite. I onda kaže, ne tražim od tebe da skroz zatvoriš tu kapiju, nego jednostavno samo da je onako privučeš i pogledaš koje, pa razmišljaš da ćeš da pustiš tu osobu u svoj život. I ovako razmišljam kako je to kod nas sve širom, ono, kao, sve mi kao, ma super je osoba, ma divno, ma ne bi od meni to nikad, ne bi, a ono, brate, posle toga odeš kod psihijatra. Da. Pa da, pa da se to ne bi dešavalo, da, da. Moramo ti, da zatvorimo tu kapu. Ti posjećuješ isto te psiholjude i ta? Kako? I te psiholjude, jel posjećuješ? Pa, posjećivala sam, da. Pa kažem da treba voditi računa o mentalnom zdravlju. Prvenstveno o mentalnom, da bi sačuvao sve druge organe. Da, pa tako je. Da. Sve iz glave potiče. Sve iz glave potiče, to je živa stvar. To je živa stvar. Meni pokojna svekrva isto pričala. Kaže, dete, ja kad sam se udala, znaš, bila mlada. A ti posle svekrve nisi bila kod psihića, nisi? Pa što će? Jel ti dobra svekrva? Jel ti dobra svekrva? Jel bila dobra? Bila. A bila, pa da ti dobra, jel? Pa onako, slušaj, klave smo se, nije da nismo. A jel? Pa dobro, to je sasvim. Jel bio cvet na jednoj ili drugoj strani? Kako beš ono, ako je na levoj? Ako je na levoj, ona kaže prvo jednu rakiju ujutru. Da. Iako je cvet, ne znam, na ovoj, pa drugu, pa treću. Ko će da zapamti koja je strana? Koja je strana, da. Ne mogu osjetiti, znam da je bilo oko cvetova i rakije nešto. Jeste. E, slušaj, ja ti kažem ti, kad sam se udala mlada, ja sam, Boga mi, svi su mi govorili da se čuvam sekreve, te čuvaj se i ovako i onako postoje. Onda bi u početku žena onako, dobra žena, šta znam. Posle toga, pa nismo mogle zajedno, nema šanse. Pa što? Pa ne može, žena, ja navikla da živim ovako, ona navikla onako, ma nikako se nismo slagale. Nikako. Muž bio na mojoj strani. Pa imaš sreću, da. Stvarno. A zato je najbolje živjeti svako posebno. Svako. Ja sam je terala bak suza da sagradi kuću pored. Neće. Hoće da vidi šta ti radiš. Posle ja to vatim zaključam u sobu. Ćao, zdravo. Pa da, pa si ključ bacila negdje ili... E, Maju, i da sam bacila, oni bi našli. Di, ja. Čekaj, Maki, ovo je tvoja kafa. E, kafice jeste. E, kafice je super. E, je vam lepo ovdje kod mene? E, pa jeste. Prelepo. Je li imate priča o godinama. Ne. Stvarno? Ne. Pa valjda vidiš da nemamo. Jeste vidino nama? Pa znam ja, nego eto, sad pričamo. Tako kad isto mi dođu isto tako i pevačice i svi, i ove glumice i to, pa kažu, jo, nemoj, molim te, mi pitaš koliko imaš godina. Pa žena, ne mogu ja ti vratim godine u nazad. Mi smo u najboljim godinama. U najboljim godinama. Koje su to najbolje godine? Pa vidi, to... 20 i neka. E, znaš šta, pazi, non stop pričaju o tim godinama. Ja kad sam imala 20 godina, 18 godina, 20 godina, ja sam mislila da ti ljudi koji imaju, ne znam, 40 i kusur, 50, lele, kako su to maturi ljudi. I onda kažem, znaš, i kao, ma daj, znaš, ono, maturi. I onda sad kad mi dođemo u te neke godine, onda ti u stvari shvatiš da ćemo svi doći u te godine, hvala Bogu. Da. I da to nema nikakve veze sa... energijom. Znači, energija samo može da bude kvalitetnija, zato što ona mnogo više znaš, pa kanališa što hoćeš, što nećeš, ali da su to samo brojke i da je sve u nama. Recimo, i Tina i ja imamo neku tu energiju, to je možda i zbog toga što smo takve kakve smo, i zbog posla moramo da imamo tu neku mlađu energiju i jednostavno u ovom poslu ne možeš da nemaš energiju da se baviš ovim. Znači, bila bi neka zamlata, znači, ono, izađeš kao prebijena vreća, nego naš ono, harizma, ovo, ono i taj, znači, bavimo se estradom, a to je eliksir mladosti. Bravo. A reci mi... Imamo to životno iskustvo. Da. Upravo. Da. Znači, hoćete mi kažete da su najbolje godine od 40. Da, sve su najbolje godine. Kako sad, Maja? Pa sve, brate. Pa sa 20 godina ne treba mi ni šminka, ni frizura, ništa mi ne treba. Dobro. Znači, ni haljina mi ne treba. Šta ti treba s 30? Pa sa 30 mi treba... keš. Sa 20 mi ne treba ništa, sa 30 mi treba keš. Dobro. Šalim se. Sve su godine dobre kada znaš dobro da ih iskoristiš i da u njima uživaš. I najvažnije je da učiš na greškama. Nažalost, najbolje se uči na vlastitim, ali treba biti, ne treba čovjek da bude sujetan i treba da obrati pažnju na tuđe greške, tako da, ali da nije grešaka, ne bi bilo ni iskustva.
Dobro. Reci mi ti, Tinče, Leba, ti kupili tu bundu od Nerca? Kupila sam je, naravno. Je li jeste? Pa mislim, bilo bi sramota da pevamo bundi, a da je nema. Vala jeste. Pa da. Kupila sam je odmah. Koliko košta kad kupiš tu bundu od Nerca? Pa ja inače ne volim da pričam o materijalnim stvarima, ali mislim da svaka žena voli da ima, da posjeduje taj komad garderobe. Ja volim, Bogami, što ne volim, pa volim. Da. I dobro greje. Da. To je jedan od tvojih većih hitova. Tako je. Jel' tako? Jel' i dan-danas voliš to da zapevaš? Pa, ja mislim da svim pevačima dosade svoje pesme. Ja pevam tu pesmu. Aha, da, na tvojom. Kao i ja, bio mi je dobar drug, mislim, to su naše lične karte, tako da kažem. Čekajte, kad su te lične karte i to, kažu da, sad ja ne znam, ja nisam pevačica, ali volela bi da budem, što da ne bi. Što imaš? Imaš to, imaš sve i karizmu. Još samo da te čujemo kako pevaš. Ja prelepo pevam. Pa dobro, to će ti smućkaju tamo autotune i to je to. Eto, je li to? Pa kad mogu razne starlete da pevaju i... Sad kažu da svi pevaju i kvazi pevačice. Nemo se vređeno. I reality zvezda. Nemo se vređeno. Mislim, nemo. Pa mislim, pričamo iskreno, pazi. Pa da, pa svako danas drži mikrofon te peva, to je živa istina. Nažalost. A kad pomenu ste te lične karte i to, kažu da se, na primjer, ta lična karta ne može ponoviti ponovo. Može. Nikad se ne zna, zašto? Može, vidi, svaka lična karta ima neki rok trajenja. Možda ne može. Tu postoji i pasoš, postoji i vozačka dozvola i saobraćajna dozvola. A da se i razumijemo, imaš i onu trajnu. Tako je. Pa mi imamo trajnu. Znači, bio mi je dobar drug. Je li tako? Bunda od Nerca i dan danas. Bunda od Nerca, zaljubljena Cabrio Porsche, mali crni vrag, komanijak, Montenegro, Monte Carlo, skupak od Dubaji. Ali ja volim zaljubljena. Zaljubljena, da. Bunda od Nerca je mega hit, ali zaljubljena, to je mi onako baš jedna, onako baš... E da, pa moram da kažem da sam ja bila vredna ovog leta i u saradnji sa mojim drugarima, Milošem Garićem i Paravinom, snimili smo novi spot za pesmu Zaljubljena, koji uskoro treba da se pojavi. A jesi zaljubljena, Manja? Ne. Nažalost, nemam spot za te najveće hitove, Bunda od Nerca, Zaljubljena, Montenegro, Montenegro. To sam ja planiram da uradim sve. Da, mora da se ekranizuje sve to, jer i publika to traži. Da, da. A jesi zaljubljena? Zaljubljena, hvala Bogu, već 20 i nešto godina. Gospodin Zvezdan. Gospodin Zvezdan. Jel' tako? Tako je. Čime se on bavi? Šta radi on? On je ranije držao diskoteke u Nemačkoj. Dobro. Pitaj ko je otvorio diskoteku. A da, moram da kažem da je Maja prva pevala na otvaranju diskoteke Sveti Stefan. Da. Sećam se. Sveti Stefan mu se zvao diskoteka. Sveti Stefan. Kao jedna osoba. Maja je prva otvorila. Imam sliku, negdje moram da pronađem, da. Što mi nisi donala te slike, da vidim? Da. I posle sam upoznala Tinu. I tako da smo stalno sa nešto, ali uvek smo stvarno, ne moramo mi da se čujemo uopšte, to nema nikakve veze. Uopšte, ali kad se vidimo... Ja sam inače osoba koja ne voli puno da izlazi. Nekako sam kućni tip. Više volim pidžama, šnala na vrh glave. To, ja isto olovka. To me opušta. A inače, sa svim koleginicama sam u super odnosima, sa Majom, kad se god vidimo, kao da se družimo, ne znam, svaki dan. Jeste, kao da smo se juče razišli. Ja to kažem i mojim prijateljicama, nemojte da mi zamerite ako se ja ne javljam ili... Da. Jednostavno, ako nekog gotiviš, ne moraš da se čuješ svaki dan. Tako je. Ja to isto smatim. To nije odmah da to pravo prijatelj. Tako je, ja i sa mojom sestrom se ne čujem. Pa mi ona pošalje poruku, jeli, ili ti imaš sestru? Mi glasovne poruke, mene mrzi da ja sad tu nešto pričam. Nego ja to izdeklamujem što imam glasovna poruka, ona mi odgovori, to je to. Pa da. I kažem, obavezno slušaj ovo samo. Nažalost, otkad su se pojavili telefoni... Čekaj, kad pomenu ste i te telefone i to, jel se mnogo zadržavate na tim telefonima? Sad sve preko njih? Ja gledam da što manje vremena provodim na tim društvenim mrežama, jer počeo je i vid da mi slabi od telefona, to je katastrofa. Ja još uvek nisam išla kod očnog, ali morat ću ubrzo. Morat ću. I veruj mi, kad ostavim telefon sa strane, odmori mi se glava. Da. Ali zbog našeg posla moramo da budemo prisutni. A je li ima, na primjer, da sad sa nekim ne pričate?
da kažeš, e, mene je taj čovjek, ne mogu da kolega, kolegnica, mene je taj čovjek povredio, ne govorim s njim, neću, ja na primjer imam, ja imam komšiku s kojom ovdje govorim godinama. Koga imaš? Komšiku. A komšiku? Jeste. Za srce me ujela tina. I onda sam rekla, vala, pa neću da progovorim, pa šta ću, ne mogu. Pa imamo i mi, naravno, ako ima to. Ako one koji ne pričaju sa nama, ja pričam sa svakim. Ovako, jeste. Ne, pa postoje samo osobe od kojih se distanciraš jednostavno i to je to. Šta imam ja sad tu da raspravljam krive drine, brate, nismo glupe, znači prošlo smo sito i rešato, milion mozgova tu, šta se dešava, i onda jednostavno skeniraš, znači, postoji mnogo priča ispričanih i jednostavno ne može niko ništa novo da ti prospe. I onda već napamet znaš šta će ko da ti kaže. Tako da svako ima neki svoj cilj, neki svoj interes, bitno je da mi to kanališamo tamo gde treba. Prijaš mi, ne prijaš mi, sad smo u godinama kad ne trpimo toksikaciju. E, a često mi, svaka druga, treća rečenica viče, sad smo u godinama, sad smo u godinama. Tako je, to su divne godine. E, pa to hoću da mi kažeš. Ja sam toliko srećna što imam, ja ću u novembru 49 godina da napunim. U novembru 49. Da, 8. novembru 49. Ja sam toliko srećna što... 49, pa sljedeće godine, eto, Bože zdravlje, znači 50, da, eto, ako Bog da, budžet, ako bude dobar. Da, planiram da sljedeće godine, znači, planiram, ne ono, sad bit će to. Eto, sve, ja bih voljela da napravim žurku za 50. rođendan sljedeće godine, a sljedeće godine pada i 30 godina bitisanje na estradi, pa bih ja to sve da spojim. To bi bilo super. Svi biti pozvani, da, sve moje drage kolege i sve, znači ono, pod jednim uslovom da niko ne peva. Niko. E, to je super. Niko, znači ne sme niko da peva, bend će biti neki top, oni ne drndaju želi da peva, neka peva. Ja to ne podnosim, majke mi, da god da dođemo, brate, znači ne možemo da sednemo na miru, da pijemo, da jedemo, odmah hoće da otpevaš nešto. Brate, ni ti ne radiš nokte na svampi, ni ti ne friziraš, neću pevam da piš. E to mi ide na nerve stvari. A dočekaj, ako vas ja pozovem sad na moju godišnicu braka, pa hoće da mi zapevate neku? Naravno. Pa dobro, to je nešto drugo. E to, pa ja kad budem... Ti u startu kažeš tako i tako. Jeste. Ne, pa dobro. A ne dođi kumo i ponesi violinu. Slušaj, čula sam o tebi da imaš oštar jezik. Ja? Jeste, to su mi rekli. To su mi rekli. Ne, ona samo iskreno. Kažu, pa kažu ovako, bav, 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 što na um, to na drum, čao, zdravlja. Pa tako i treba, to je pola zdravlja. Ja sam dupla škorpija. A ja sam dupla vaga. I zato ispašta, zato mi je i štitna žlezda stradala. Lele, tina, lele, razumem. Zato je bolje kad... Kažeš sve što te muči. Znači vas dve ste nebo i zemlja. Da. Da se razumemo. Da. Pa vidi, nema potrebe za nekim animozitetom. Ja sam nju od uvek utivila. Prelepa žena. Ja volim da se družim sa lepim ženama. Lepim. Zašto? Zato što lepe žene nisu sujetne. Zavidne. Shvataš? Oni tamo malo, oni uvek nešto, ne znam, uvek. Moja baba pokojna uvek govorila, znači nemojte pogrešno da shvatite. Znači, ni gledaoci, ni vi. Znači, moja baba pokojna govorila ovako, dete, znači, mnogo mudra žena bila, nikada nemojte da se družite sa gorim od sebe. On će uvijek da vam zaviti. Znači, prvo će da vam se divi. Pa će ona da se poravna sa vama, a onda će da vas gleda sa visinu fazonom. Pa šta ti misliš, bre, ko si ti, bre? Tako je, baš tako. Pa evo sad ću ti reći ko sam, je institucija za tebe, u svakom smislu. Tako da to ko si ti, znači prvo mi živimo normalne živote, pevačice jesmo, ali radimo i kao da nismo. Ne, ali radimo i sve. Spremaš, Tina? Spremam. Sama čistim svoju kuću. Dobro. Sama spremam ručkove večere. Tako, sve. Perem veš, peglam. Uživamo, bre. Kao i svaka žena. Ona mi je posao. Uključite mašinu. Ja nemam kućnu pomoćnicu, niti ću imati. Ne bi voljela da imaš. Ne. Ne znam, zato što bih možda ja išla za njom. Ne, to, ja bih išla za njom. Navikla sam da sama sredim svoju kuću i... Ne, zašto ja ne želim kućnu pomoćnicu? Nije sad kao da imam 5000 kvadrata pa da mi treba. Ako ne mogu da sredim svoj prostor, stvarno, ne znam ko onda... Jednostavno, ne želim da mi se niko tu vrzma. Jeste, tako. Da mi gleda, da li sam ja ustala jutro raščupana, da li, ne znam,
da li sam u pidžami, da li hoću sad da spavam. Evo sad čitam tu po ovim portalima. Malo, pa neka kućna pomoćnica se nađe sebi, daje sebi za pravo da priča kakav je neko. Da. Da li je pevač ovakav ili njegova žena ovakva ili pevačica ovo. I oni sad to sve komentarišu i sve kao, znaš, pa brate, znači, ti ljudi su uložili u svoje karijere, mozak, sve. I sad dođe tu neka i kao, ne može, ćao, iš. Ja mislim da svaka žena može da se organizuje. Sve, može. Jedno ako ima 5000 kvadrata. Da jeste. Da. Ja, Boga mi, u mojih 30 super živim. Sama sa mužem, ljeti. Pa zato mene kad pitaju odakle ti takva figura, pa čuti ti, ona, to kako je znam ima. Možda da kaži koliko imaš godina? Ja u septembru punim 48. Alal vera. Evo, dragi gledalci, alal vera za obe. Svaka vam čast, pogledajte. Stvarno, ovo svaka čast, majke mi. Ja sam se malo podgojila sad, znaš. Bila sam na odmor, malo jela sam. Ne, ali ti znaš što da nosiš, znaš? Pa znam, šta ću. E, ali ti kažem te, kod kog si ovog hirurga išla? Šta sam bez ovog? Kako? Pa kod kog hirurga, pazi? Pa prirodno sve, bre, Majo, šta? E, znaš šta, ja malo sam smršala sada, pa mi to malo sad... Majo, ti si jedino otkrila, a nas dve smo se zakopčale kao... Do duše! Kao da nam brane muževi, da. Nisam se ja otkrila, nego takve haljine. Nego sam malo smršala koje kilo i to nekako sve nešto bre ode. Raspline se. Dobar, brusi sve to izgleda. Ja jednog dana da se osmelim pa da ja nešto malo poradim. Tako. Nemoj, Majo. Ne. A čekaj, Majo, je li imaš nešto, ja nešto jesi radila neku, ne. Nešto silikonsko, jesi stavljala? Ne, ništa. Bog mi dao. Stvarno? Usne, da. Jagodice. Kakve jagodice pa meni? Znaš, kako moj tata, kakve jagodice je moj otac? Ja stvarno ne znam. Vidi se kad neko uradi jagodice, to se vidi. Ne znam, ja pitam. Da, pa evo sad uzmeš recimo moje neke slike od pre, ne znam, 20 godina, 25, znači skoro 30, i vidit ćeš usne. E sad, stvar je malo i do šminkanja. Naprimjer, znaš, onako malo, kad imaš ovakve usne, prirodne, onda malo ako staviš olovku, onda to izgleda još, ali vidi se to. Mislim, zaista ne bih imala problem da kažem jesam, radila sam to i to, jer ne živim ja u zapluti. Znači, sve prirodno. Kod tebe, Trinče, ti nešto radila? Pa, ja mislim da svi znaju, pisalo se o tome da sam izvadila silikone. Ej, ne znam, pre tri godine, da. Ne znam, nisam, ne stignem da se propratim. Tek je to sad postalo aktuelno. Čekaj, ti si radila silikone? Da, još 2004. Žena. Mladost, ludost. Pa dobro, slušaj, u životu čovjek, sve treba da proba da bi znao šta će da radi u životu. Ja sam za to. Pa vidi, meni je okej da u našim godinama se tu nešto, ali kad vidim da je mlade devojke to rade, meni je to malo skrnavljenje, znaš. Ne, ali sad je već postalo i preterivanje. Gledala sam i sinoć neku emisiju. A čekaj, šta si? Stvarno, ima devojaka koje preteruju, to je baš vulgarno izgleda i odvratno. Znam, a što si izvadila to? Pa ja sam imala i nekih zdravstvenih problema. Ti si zbog zdravstvenog problema to uradila. Na kraju krajeva i iz estetskih razloga. Da, prelepa si, tu nema diskusija. Pa vidi je kako. To kao uče, kao uče. Znaš što je, pošto se pratimo na Instagramu, i ja kad god iskoče neka njena slika, znaš, i ovako gledam. I tako, kako bih ti rekla, mnogo sam srećna što su mi koleginice u tim godinama jednostavno lepe žene. To je to, ta neka zdrava lepota. Mislim sad, silikoni manje više, to izgledaš. Treba biti čovjek lep i da se ne bavi tim javnim poslom. Da, da. Treba biti lep. Tako je, bitno je kako zračiš. Tina, ja, ženo, ne bacani smeće bez krmina. Ako si loš čovjek, onda se to i na licu odrazi. Istina živa. Onda se pojavi ona crta ovako. Jeste. Slušaj, nije šala. Nije šala. Jeste. Šta za tebe nije šala? Nije šala. Nova pesma. Nije šala. Pa nova pesma, ali nije šala da ću ja i sa... Ne možda se izbori sa ovim. Ne mogu. Ne možda da se izbori. Što kriješ, Majo? Ja ne znam šta kriješ. Nego mi malo... Vidiš da mi malo ide u desno. Nije šala da ću ja i... Ako Bože zdravlja i sa 80 godina ja ću da izgledam ovako. Tako je. To nije šala. To nije šala. Ne. Mi ćemo sa 80 da izgledamo kao da imamo 40. Tako je.
Jel se slažeš da pogledamo? Ako poživimo, Bože. Bože zdravlja, bre, Tina, čuti Boga ti, Bože zdravlja. Nikad se ne zna otkud. Jel možemo da pogledamo na ospot? Insistiram. Gledamo spot, dragi moji gledaoci, od moje drugarice Maja Marijane, nije šala. Hype TV, sve sad. Pa dobro, pogleda smo. Slušaj, Majo, lepo je to ovo. Si videla ti, gospođo, one afrolokne? Si videla ti? Mnogo ti lepo stoje tamo izvuk. Jeste. Da. Jeste. Jeste zahtevna, ali... Jeste. Da. Da sad sam videla, neko je napisao kao gde sam kupila periku. Gde si kupila periku? Da, gde sam kupila periku, pošto te lokne. Nisam kupila periku, ali bih... I to Vesna radila? Ne, moje drugarice, Mira i Lana, one su vlasuljarke. Nisu frizarke, vlasuljarke su. I kad je trebalo da se radi spot, Nena Todorović kaže, više, znači, ta tvoja ispravljena kosa, pa jedno te isto non stop, daj brže malo promenimo, a ja ne volim da menjam, znaš. Nekako. I kad su mi pokazali sliku, ne znam. Mnogo ti lepo stoji. Ja ovako, kažem, dolazi u obzir, glava će mi biti kao globus. I kažem, samo ti uživaj. I onda tu imam, znači, na mojoj kosi i onda mi dodaju ove klipse neke dodatno, da bi to bilo što bujnije. Znači, dodaju mi nekoliko onih, po jedan, dva onih što se kači. I onda se to uvija na onaj tanki figuro. Tako da ako neko slučajno zna gde mogu da kupim zaista periku tu afro, neka javi. Jer znaš i sad, jeste napuno. Gori kosu, veruj mi, gori. Znači ja gledam kako mi imamo se puši moja glava. Imala sam ja pre par godina tu afro frizuru i ja moram večer pre snimanja emisije da odem kod frizera da mi navije to. Pa da ja spavam sa tim viklerima sad. Da, da. Pa onda sutra ponovo idem kod frizera da mi to sredi. Da. Tina, kako reaguješ ti na te prevare i to? Na koje prevare? Pa te ljubavne prevare. Pa ja, hvala Bogu, nisam imala ta iskustva. Jeste se pisalo nešto po novinama, znate da. U novinama izlazi sve i svašta, tako da stvarno nemam iskustva sa tim. Imam sreću da imam dobar brak, naravno. I u našem braku dolazi do trzavica i nesuglasica. U svakom ženu, šta? Tako da... Nemam na šta da reagujem. A ovako, kad čuješ, na primjer, sad neke tvoje kolege godinama tako u braku, pa prevari on nju, ona njega. Kako na to reaguješ? Jesi uvek na ženskoj strani ili kako? Pa ja sam uvek na ženskoj strani. A šta ako je žena pogrešila? Pa nema veze. Opet si na njenoj strani? Opet sam na njenoj strani. To ceni. Uvek sam na ženskoj strani. Dobro. Volite se, sve u redu. Sve okej. Da kucnem u drvo. Jeste nije drva, evo ga ovde. Evo ga do tebe. Znaš li šta je to? Kudelja, ili tako? Kudelja. Kudelja. Sad fali ona i Veteno. Fali ono, jeste. Da. Kako veš ono? Trnula ružica, pa da predemo. Hoćeš ti da mi gledaš u šolju? Oću, ja sam čula da ti mnogo dobro gledaš. Ti gledaš u šolju? Nego mi nisi donijela tacnu. A? Pa nema veze, ću da nađem. Uvala si mi kafu. Imam ja tu breću da nađemo, imam tu gde šta da prevediš. Zvadićemo kukuruz ovaj. Pa ću bilo da može. Majo, jesi radila ti? Može bre srce slobodno. Može, pa da. E, reci mi... Da ponesem jedan za kokoške. Pa, jel imaš kokoške, Tina? Pa odakle ti kokoške, ženo? Pa, neke kokoške razne. Upeći liđe, pa ne zapatim. Vidi, ne samo one kokoške, ima i drugi kokošak. Eto. Reci mi ti... Da, to je, izvini, molim te, moram parking da produžim. Da, samo ti kucaj. Šta je sad to, Tina, ko te zove? Ne zove mi niko, nego moram da produžim parking. A, da se parkirala si. Da me ne odšlepa. Parkirale smo na njivi, pa tamo onaj... Pa da. Zbog kukuruza i mi sad to moramo da... I evo ja za koji minut. Majče, reci ti meni Šta? Kako bre ljubav kod tebe? Sjajno, nema je. Čekaj, ja sam drugarica i vam možete se da mi kažete. Ja neću nikom ništa dodati. Nemam ljubav i nemam problema. Kad imam ljubav, imam problema. Čekaj, si bila u braku ti? Iš, dva put. Dva put? Iš. Šta pričaš? Pa da. Pa vidiš. Čekaj. Biće treća sreća. E, pa to sam htjela da kažem. Neće, ja sam numerološki broj dva i kod mene ti je sve dva put. I tu ga sečeš. Vidi, ja sam vidjela da to ne umem. Dobro. I tu sam stala.
I... Šta ne umeš? Šta se to ume? Pa, gledaj, ovako. Znači, Tina ima sreće što je našla čoveka koji razume njen posao, koji je podržava. Tako je. I on to iz svakog ugla gleda na pravi Izvini, način. Izvini što me zasmejava. Da. Eto, čovek je držao diskoteku, te ovo, te ono, sve i maksimalno se okrenuo, svoju percepciju okrenuo ko svojoj ženi i nema tu gušenja, dobre, sedenja nad glavom i sve. Ja nisam bila, naš posao. Ali ja nisam imala tu sreću. Znači, vidi, moji roditelji su 50 godina u braku. Ja sam uvek maštala o tome da ja budem kao moji roditelji, da imam muža za sva vremena, da to bude porodica. Ja kad se prvi put razvila, to je bilo strašno za mene. Znači, pa kako ću ja sad roditeljima na oči, pa šta će reći ovaj, šta će reći onaj. Znači, vidi, nema šta će ko reći. Život je kratak, mi smo prašina i ne kažem da treba da se trpi. Ne treba da se trpi. Ali kompromis mora da postoji, ali ne na štetu, ničiju. Tako. Znači, ja ne želim da trpim nešto što nije prirodno. I sad, na primjer, ne kažem za sebe, ali ja ću uvijek pričati trećem licu. Znači, želiš pevačicu, želiš zgodnu ženu. Znači, ja sam zgodna žena, atraktivna, eto, poznata sam, zarada vamo namo i ti sad želiš takvu ženu. I kad je dobiješ, ti onda od pevačice hoćeš da praviš domaćicu. Ali ne pevačica koja može da obavlja posao domaćice, ne. Ti hoćeš domaćicu. Znači, da te skutava. Feređa, sine, nema. Kako ti je to suknja? Znači, ja sam doživljavala da bude kratka suknja. Pa ne, s 22 ću da nosim mantiju, majke ti. Ajde, batali priču. I onda, znaš, ono... Jednostavno, žena u ovom poslu, eto, hvala Bogu, ona nije, ona je svetla tačka naše profesije, bar kad sudaju u pitanju, ali žena u ovom poslu, po meni, ne treba da sudaju uopšte. Ne, zato što uvek naiđe neki ludak koji ima nešto, utripuje u glavi, znaš, ono kao, a nema što tako, gospođe, što si ti umislila? Znaš, ti kod kuće, zvezda si van kuće, pa onda, ko zna šta ti radiš na nastupima? E, brate, ja to neću slušam. Ne. I samo uzmeš i ovako. Cak. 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 Tako je. I lepo, nemam problema. Sada uopšte... U svakom braku je najbitnije poverenje imati u partnera. Slažem se sa tim. Ako nema poverenja, tu nema ništa. Kako veze ima čime se mi bavimo? Pa idemo da radimo, ne idemo na ne kažem gde. Slažem se to, Majo, sa tobom, sve što kažeš, to je živa istina. Nisam lepo rekao. Ali čekaj da te pitam, stani, sad ti je to drugarica da mi kažeš. Sestro slatka da čujem, ajmo neku drugaricu da opalimo sad. Ajmo da ne čuje nikoga. Čekaj, ko je koga ostavio u prvom braku? E, pa vidi, za razlaz je uvek potrebno dvoje. Dobro, dobro. Ajde, onda razumem sad šta ti kažeš. Znaš, ne mogu sad da kažem, ipak... Razumem. A koga si više volela, tog prvog muža ili ovog drugog? Pa kaži. Ne. Ne možeš to da razvojiš? Ne mogu to, ne želim to da kažem, uopšte ne želim. Šta je najvažnije? Šta? Najvažnije je kada izvučeš pouku, kada ne ponavljaš greške. Ja sam za greške majstor. Jesi? Da. Škorpija? Škorpija, dupla, da, to je užas. I ono što je najlepše iz svega toga, to je da ja imam dve predivne ćerke. Bogu hvali, Slavi. To je najbitnije od svega. I zbog toga ja... to uopšte ne gledam, mislim, jeste, to su bile dve greške, oni meni i ja njima. Znači, oni su meni bili greške i ja sam njima bila. Ne kažem, znači, oni su dobri ljudi, ali jednostavno ja nisam bila za njih, niti oni za mene. Zato što su izabrali ženu koja se bavi profesijom koju oni ne vole. Shvataš? Razumem. Znači, izabereš bibliotekarku ili izabereš neku koja radi u pekari ili tako neku ženu koja nema, ali i one čak imaju kontakt sa narodom. Jasno, pa svi mi, pa šta ćeš, pa svi... Ali možda ne moraju da se doteruju. Znači, mi smo svi dobri ljudi ponaosob, ali jednostavno desi se, ali tako da nekad ljudi nisu jedni, znaš, nismo bili jedni za drugo. Eto, to je. A znači, ovako što se tiče kao ljudi su okej. I... Imam dve predivne ćerke i mislim da je to najvažnije, ovo ostalo od nome interesa, znači amnezija. No, no. A čekaj, dobro, posle, pa kako se kaže, posle kiše dođe duga. Je li to tako? Pojavi se duga. Da, to. E, moraš da se pojavi, je li ti neko zaintrigira? Je li ti, i ovako kad ti vidiš dobrog muškarca pa kažeš, pogledaj bre, što dobar muškarac, a? Pa ne gledam sad tu više.
Pa kako ne gledaš? Pa ne gledam, nešto sad... Ti ne, ona je baš rešila da capu. Pa ne, znaš kako? Pa treba da proživi žena, sad malo tako. Evo, ona, pošto ti si u braku, pa ti to još ne kapiraš. Ne kapiram. E, dobro i ti si, ovako gledam. Kad kreneš da praviš greške... Dobro. I sad, da ja ne bih napravila novu grešku, dobro. Ti apsolutno moraš svoje moždane ćelije totalno da regenerišeš, restartuješ, očistiš od svega. To ti je kao kad uzmeš, kako bih ti rekla, filter onaj u autu, dobro. Da bi radio, ti totalno moraš da ga pročistiš, očistiš sve. Tako je, moram ovo tu i ovo tu, sve. Dobro, i čišćenje. Zašto? Ako mi ostane samo jedna nit nečega, jasne, besa, zameranja, bilo čega, privući ću identičnu osobu. Yes. Znači, bit ću na istoj frekvenciji. Ja moram totalno da se restartujem, znači, ne želim niko da mi prelazi. Muški rod, stop. I se totalno restartujem sama sa sobom, tako je. I ja se družujem tako u drugim stvarima, kafenišem s drugaricama, ne znam, čistim kuću, kuvam ručak, pevam, razmišljam kako ću da se obučem, kako će mi biti frizura. Znači, totalno, restart 100%. A da, ne želim uopšte da me ometaju. Imam gomilu stvari koje treba da rešim, koje nisam rešila prethodnih 10 godina. I to rešavam sada. I nemam vremena da... za gubljenje, ne želim da mi muški rod stavlja na neki način omču oko vrata, da mi sedi nad glavom, gde si, šta si, što se nisi javila, nemoj, molim te, znači, no. Dobro, čekaj, jeste pravila svadbu? Ne. Nisam ni ja. Stvarno? Ne. Što nisi pravila svadbu? To stalno govorim Zvezdanu, sramota, nisi mi napravio svadbu da obučem venčanicu. Gospodine Zvezdane... I nikad nije kasno. E, sad ću ja da mu kažem. Nikad se ne zna, možda i napravim. Gospodine Zvezdane, ako me sad gledate... Sramo bilo. E, gospodine Zvezdane, ako me sad gledate i vidite, da napravite svadbu Trini Ivanović... Na Tinu. Na Tinu, svadbu na Tinu. Da obuče venčanicu. Jesi, nikad nisi obukla venčanicu? Nisam. Može li ti da i sašiješ? Ja... Slušaj, nisam ja baš za šivenje. Ne, ja mogu da pevam na svadbi. E, može. Mogu da ti služim, goste. Jel dogovoreno? Dogovoreno. To. Ona će biti glavna zvezda. Ti, ja glavna ću, jeste. Zvezda. Ja mogu da ti tamo, da ti pomognem što se tiče... A nisi mi otpevala ništa. A? Nisi mi otpevala ništa. Ne mogu, zato što sam brala maline juče. Aha, pa su bile prskane. Su bile prskane, recimo. Pa te grlo sam bila. Malo grlo. Slušaj, brala maline, ne mogu. Ja se nadražim, žena, imam posla koliko hoćeš, ne smijem da se prelazim. Aj, nije ti ni mora. Nije, a praviš ono rakiju, ono malina liker i to, a? Pa pravimo, mislim, Živorad pravi rakiju, on pravi rakiju, ja sam više ovamo... A ti degustiraš? Jeste, ja volim jaša. Voliš da zvizneš malo, drugo jutru na prazan želudac. Molim, i na puni na prazan. Ništa, a? Moja baba pokojna kaže jednu tresnu ujutru i kaže... Nema bolesti. Istina. Ista crni luk nasečeš, malo crnog luka, zizneš rakiju, pa šta ti? Malo slaninic. Pa ne, pa... Ej, a ja sam brala. Crni luk ujutru pa ideš kao negde zaršaš posao, teško. Teško. E, dobre su zato ove maske, znaš. Aha, jeste. E, i nju će da prođe i kroz nju. Tina! Molim. Ajde dok sačekaj sa Šoljom, prevrni da se ocelji kako treba. Reci mi, ima šta novo? Nova pesma, duet sa Mikelijem, koja se zove Doping. Šta je Doping? Pa, kako ko... Bravo, naš konja! Kod mene u pitanju ljubavni doping sad. Aha, ti pevaš o ljubavnom dopingu. Tako je. Jeste. To je doping, to je nešto da se ubrizga, nešto da se, jel tako? Pa ne, može i kafa da bude dopinga. A, može. Pa to mi kaže. Daži ljubav da bude doping. Znači, sve možemo da obuhvatamo kao doping. Tako, jeste. Red Bull može da bude doping. Da. Sa kim može, sa kim duet? Mikeli. Mikeli. On je radio i aranžman za pesmu. Dobro. Aleksandar Ilić Dilan je pisao tekst. Dobro. Jedna nova, mlada ekipa, sveža, puna ideja, tako da pesma super prolazi za sad. Hajde, ima finih da pregleda to na YouTube-u, neplaćenih, nekupljenih. Da, tako je jako bitno. Jel kupujete te pratioci? Ne. Pa zato nemamo milione pregleda. Pa zato nemamo ni silne pratioce na Instagramu. Doduš, ona ima dosta. Ja sam gasila 2 puta na jednu godinu dana.
ali to su pravi pratioci, jer zašto živjeti u zabludi? Normalno. Pravi lažemo sami sebe ako kupujemo. Pratioci, yes. Lajkovi, ovo ono. Jer to je ono što ja kažem old school. Aha. Živiš od istine, ne od zablude. I sad, ako će tamo pereć da kažu wow, vidiš ti ima 36 miliona, da. A mi znamo da nije 36, nego je 36, ali nečak drugog. Da, nažalost, da. Sad se i gleda na to. Razumem. Koliko ima pregleda. Da. Hoćemo da vidimo doping i da hajde. Čujemo. A? Hajde, ajmo. Pa da čujem kako ti se dopad. Hajde, vidimo. Tina Ivanović i doping. Hajde. Hype TV. Sve. Sad. E, slušaj, pa lepo ti ovo doping. Sviđa ti se? Sviđa mi se, dopada mi se. A spot? Kako lepo, ti sviđa? Super, mačka. Lepo izgledaš. Stvarno si zgodna, mnogo si zgodna. Hvala ti. E, slušaj, da se ne lažemo, slušajte, to su ozbiljne godine kad pogledaš. Jel' tako, Majo? Ozbiljna mačka, brate, meni ponekad kad je vidim žao što nije i da sam muško samo jedan dan. Samo jedan dan. Jaj, e, to... kosmička ona. E, ja. Koja, slušaj, ovo je cica, prelepo. Cica, cica, mica. Znači, ovo je prelepo. Kad čuješ od koleginice koja radi isti posao? Ja tenos. Znam šta mi svaka koja čas. Koleginica misli, tako, tako da... Kaj ti uopšte izgledaš loše. Maja. Videla sam malo sam da si ti isto kao ja imaš haljinu na rez. Pa, poslovni sastanak. Ne znam šta mi je, izvim. Ja, Bože, sve Marijana, Marijana. Pa šta, brate, nema ko da mi tu da kaže kako se ponašaš, kako ja hoću, baš me briga, deca mi velika, ćerke velike. Muža nemam, sad sloboda sam žena. Sad trebaš da se posvetiš sebi, da. I, tako, uživam, majke mi, živjela sloboda, Bože, hvala ti, hvala ti. Znači, uđem u moju kuću. Hoću kafu, neću kafu, da li ću da kuvam ili neću, Bože, znači, Bože, hvala ti. Yes. Eto. Sreća, pa si škorpija, nisi dupla vaga. E, ja tebe razumijem potpuno. Mislim, poznajem sad i ovu vrstu i ovu vrstu. Da. Poznajem, sve razumijem. Da vas napitam, jel trošite puno para? Šta da radimo? Jel trošite puno para? Kakve pare? Nema para, jel? Pa nema para, a i dakle? Stvarno? Ma nema. Koje pare? Nema toliko para sad. Pa šta, trošim to nije kao što nekad bilo. Niko je u moje mogućnosti. Da. Ja inače volim da kupujem... Jel imaš kupicu ti od 1000 dinara kod tebe? Naravno. E pa to. To. Kako da... Pa te stvari se najlepše slikaju na televiziji. Da. Bitno baš... je da si ima dobra cipela, dobra torba. Udobno. Znači ovo je sad čista koža i to mora da bude udobno jako. Zaista, to što mi ipak... A sad nisam od onih koje bacaju pare na sad... Na svako razlice. Stvari nećemo u tom. Na te marke i to, ne, jel? Ne, to je prolazno. Nisam toliko bolesna u glavi. Mhm. Dobro, razumijem, poštujem. Ja nemam, ja ne kupujem to ništa skupo. Ja se opružim koliko sam dugačka i to je to. Ja ne mogu dalje od toga. Tako. Ne, nego mislim da ovaj... Smeješ, pa jeste Dina. Pa živa istina. Opruži se čovjek koliko je dugačka. Kad je nešto skupo, jeste i kvalitet i materijala i svega, ali to ne znači... Iako je neka firma žešća, to ne znači da to da je to lepo. Da. Znači ima gomilu nekih stvari koje se nije, Bože me sačuvaj, ali kad je čovjek zadovoljan i ispunjen, kad zna to da nosi, može stvarno i krpu neku da ponese. Ne bukvalno, ali što kaže Hio dinara, lepo se slika. Ja sam prije neki dan kupila jednu majicu od Hio dinara i treba mi uz neki beli komplet. Razumem. I jednostavno nisam mogla da nađem to što mi treba i nađem tu neku majicu čamac koja mi ide uz to što sam ja nešto zamislila. Tako da kakve veze ima, mislim, sa sad. Da. Vodiš računa o sebi, to sve znamo. Pa šta ću, moram. To sve znamo. Uživam, da. Jeste. I treba. Baviš se, praviš nakit. Da. To znam. Ima fenomenalan nakit. E, obećala mi da će mi napraviti njuše. Hoću, hoću. Sad sam u posljednje vreme počela sebi da pravim. Uglavnom sam pravila drugima. I sad, u stvari ja kao sve nešto napravim sebi i onda ja to stavim, moja ćerka starija slika i to se zakači na Instagram stranicu i to ode odmah. Odmah neko kaže, e, ne znam, ode. I sad sam počela sebi da pravim. Ono kao, uz haljinu tu i tu ide meni lično i onda ja to odmah nosim i u kutiju. I hoću ti ne napravim nešto, pošto ona ovako, vidiš, cica za sve. Tako da uživam u tome, 5 godina se bavim već time. Mislim,
pravila sam tokom svih ovih godina svašta nešto prepravljala, ali sad nekako imam vremena da se posvetim tome, ideje i ovo i ono, baš onako, ima dosta pevačica. Kako se zove Nakit? Nakit Lady M. Lady M? Da. E, pa dobro. Ima dosta na stranici ručne izrade. Dobro. Znači sve, apsolutno sva ručna izrada je mojih ruku delo. I sad naravno da se i ne zbune, postoji tu i neka mašinska izrada. Mašinska izrada je tu jednostavno zbog trenda nekog, jer postoje neke stvari koje jednostavno ja ne mogu da napravim. Mislim, nemam taj naš kalup. Ali ovo sve ostalo što je ručna izrada, ne znam, minđuše, broševi, ne znam, lanci za naočare, ogrlice, narukvice. Znači na ovom Instagramu da kucamo... Nakit Lady M. Nakit Lady M. Eto, to ćemo da kucamo pa da vidimo. Obećala si mi neke lepe minđuše. Minđuše mora tebe da napravim. Što su lepe? Da, samo za moju svadoću. Samo za moju svadoću. Ja sad napravim jedno ovako dobro ovako. Uz to belo odelo, da budu beli biseri, to ti neki lanci ovako dobro. Da, da, da. Da neće bude teško to, neće? Ne, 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 ne. E, to si odlično pitala. Ja jednostavno ne podnosim teške minđuše i vidi, u svakom poslu moraš da proučavaš psihologiju. Pošto je uglavnom, znači, 99% mojih, da kažem, mušterija su žene. I onda, ono, uvek insistiraju na tome da to bude što laganije. Tako da sam prvo poradila na tome. Znači, naravno, bilo je tu grešaka, znači ja dok sam ja ukapirala šta ovo, pa vidiš, evo sad ja ovo, ja kad vidim ovo na tin, ja već tačno znam šta, kako, ja sam izašla u školu za dizajn. Da, to mi se dopadne, to sam malo previdela. I imam i ovo čudo, kreni, molim te, gospođo, vidiš ovo za drikere, to za drikere, to je jedno čudo ovako i imaš alat koji se postavlja gore i dole, radoći ti taj presek. Dobro. I on sa od tras, tras. Znači, Nakit Lady M. Yes. Jasno, primila k znanju. Jesu vam živi roditelji? Hvala Bogu. Jesu, hvala Bogu. Hvala Bogu, da. I moji. Kako su reagovali roditelji kad pročitaju nešto loše o vama, kad neko napiše nešto loše o vama? Je li ima to sad, vi ste žene odrasle, samostalne, kako sad to, na primjer, kad se čujete s vašim roditeljima, pa oni ako nešto pročitaju, je li to njih zaboli nešto? Naravno, kako da ne, pa oni proživljavaju gore nego mi. Zato što nisu u tom poslu, mi znamo šta može da nas očekuje. Ili im objašnjavaš, jer kažeš stani majko, nije to tako, to je ovako. Da, sad su malo ušli u štosi, razumeju, ali znam ono kad sam bila u farmi, koja je to godina bila, 2009. 10. Oni su to preživjeli katastrofu. A što si ti ne ulazila u taj reality neki? Pa imala sam nekih razloga, sada ne širim temu, ali za sve postoji razlog. Za sve u životu, još što ste došla kod mene da pijemo kafu, postoji razlog. Pa tako je. Pa recimo da vam gledaš u šovu. Naprimjer. Da. Ili eto da se ispričamo, nismo se vidjeli od preobraženja. I meni baš prije ovaj razgovor. I meni, baš mi lepo. Lepa je atmosfera i energija. Kako reaguje tvoj otac na to? Živeli. Živeli. Ajde. Ajde da ste mi živi zdravi. Ešto, volim što ste došli. Jako ko ovdje malo, pa da zapevam. Rakiju pa malo i da prst uvoj. Moramo da vozimo. Jeste. A kako otac reaguje na to? Tata? Pa, pomenula sam već kad sam bila u farmi, on se razboleo. Čovek je jednostavno legao u krevet i dok nisam izašla, čovek se nije oporavio. Da si ti... On je stvarno poverovao da mi... Da si ti jako teško to podao tamo. Da, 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 da. I morala sam da izađem zbog njega. Jer oni sve to shvataju srčano i... Pa šta ćeš, roditelj kao roditelj. Jest, naravno. Koliko god da ti imaš godina, koliko god da si samostalna, on će da brine roditelje to. Tvoj Majo. Hvala Bogu, živi su mi roditelji. Mene majka rano rodila, pa... Tako da, moja mama ima, čak da se setim koliko ima godina, 65. Dobro. Da. 65. Malo. Pa tu je. 65. 65, da, da. A ne, bitno, bitno. Da, jeste. Bitno da je mlada duhom. Da. I moji roditelji nemaju društvene mreže i to ne prate uopšte, znači ne zanima ih. I onda, mislim, tokom svih ovih godina i bez društvenih mreža, non stop su tako jedva čekali neki zli jezici i tako nešto da lupetaju, znaš. I to je njih uvijek nerviralo. I što je ono popularnost bila veća, to su sve više lajali i psi.
Ali ja sam njima rekla da ne obraćaju pažnju na to, jer prosto narodu ne možeš ugoditi. Nikad. Samo se setiš ono muž i žena sa onim magarcem, je li tako? Je li magarac bio u pitanju? I onda ti je sve jasno. To je u stvari oslikava ljudski mentalitet. A čekaj, kako te... A moj otac, sad ću ti reći, moj otac je inače srčani bolesnik. I ima ugrađene te stentove i sve. I ono, kad je pre 7-8 godina, kad su pisali, sećaš se sve i svašta o meni, i sve, znači, jednu, nažalost, istinu, ali su to oni predstavili na jedan katastrofalan način. Koja je istina, Majo? Nebitno. I nije ni važno. Moj otac kada je došao, pošto kažem, nemaju društvene mreže, ljudi ne koriste to iz nekog drugog filma. Ali ima komšiluk. Ali postoji trafika. I ja sam bila na svim naslednjim stranama i moj otac kad je video, znači uopšte nije obraćao pažnju. I on kad je video, znači čovek ono, nesvestio se. Meni su, znači na toj naslednoj strani docrtali modrice, da sam ja napisali da mi je slomljena vilica, da sam, znači, katastrofa. I moj otac nije smio da me zove. Čovjek je ono, pao u nesvest. I ja kažem, Bože. I onda shvatim da ti ljudi koji stoje iza tih, da su psihopate. Zato što, šta je odlika psihopata? Oni nemaju empatiju uopšte. Uopšte. Njega savršeno briga kako ćeš ti da se osjećaš. A to je odlika psihopata. Bitan je dobar naslov samo. Da, samo dobar naslov. Ali, jel se slažete s tim, na primjer, sad, ne znam, ja malo, pa ja tako negde izađem, znaš, otkud zna, valjda, prepoznaju me ljudi. Ti morao si mačka, imaš nogu odarača, ali da? Što je bezobrazno, petka god kad je došlo. Eli, imaš da je dosta odarača. Ja znam baš jednog u okruženju, ja sam sigurna da kad bi tebe taj video da bi odlepio života mi moga, čika šoki. Jeliš čika šoki? Čekaj, Šoki bi se oduševio tomu, majke. Ko je Šoki ti da? Pa ne, Šoki. Vala, upila sam se. Nije Šeki, nije Šiki, Čiki, nego Šiki. Pošavamo ga. E, ali htela sam kažem da se složite s tim da, na primjer, koliko god to izgledalo loše i tako pisali to i tako naslikavali i sve to, da nekad mediji mogu i da pomognu. Ne. Čekaj, u čemu da pomognu, izvini, kad napišu sve i svašta i mi tu, brate, gušiš da ćeš da umreš, da crkneš, ej, gde je tu pomoć? Čekaj, nisi me razumela, ti znaš novu pesmu, znaš album, trebaju ti mediji, je li to istina? Pa jeste, ono takav način, ne. Brate, boli. Razumem, razumem. I mediji, kad izdamo pesmu, nikad ne se ono napiše, ja izdala novu pesmu, ovo ono, nego uvek traže nekome. Neku glupost. Kako se kaže ono, zlu krv. Znate, pravi zlu krv i vadi nešto od pre 500 godina. Traže neko meso. I pravi nešto što ne postoji. Znači, to su neke nepoluinformacije. Pada kiša, ti kažeš, a on ti nazida, sine, pada kiša i ja sam u haustoru sa, znaš, tako. Ili na svaka dva mjeseca izbacuju neku vest koja je izašla pre 20 godina. Meni paparaca već 36. put puštaju od pre 100 godina. A ovi što gledaju, oni su još veći tupsoni, oni kažu, e, videli smo te, što ti lažeš da si ti raskinula, pa evo, ja kažem, jo, brate. Pa ti vidiš da nosi bundu na snimku, znači, gde bunda na 50 stepeni? Da, to je opet što narod mi razmišlja. A ideš ti ti ne, siš nekad kod neke gatare, kod nekog da ti ih ogata, da ti gleda, da ti priča slutima? Ne, išla sam kod astrologa. Kod astrologa, jel veruješ u to? Pa džene. Verujem u sebi. Tina, pomozi, Tina. Pomozi, ona se izgiša. Očekaj, ti dam ziher na dlu, jel imam? Nemoj, znači, pocepat ću od... A? Eto. Pa je jedno. Modni detalj. Stavi čarapu, ću ziher na dlu. Evo ga, to je to. Ništo ti je ovo dobro. Evo ga. Budzo. Možeš da biraš boju. Možeš boju da biraš. Slavim je, slavim se i jedna i druga.
Ja i grozno sam. Baš ti lepo da pokomiče. E, mogu ti reći im se slažu je boje. Da, da, pokažem. Lepo ti pokomiče. Ja, Bože, gospodine. E, ću se razmažiš mi. A, nije normalno. Šta si rekla, gospođo? Gospodže, što si rekla? Gde smo stali? Hoće stvarno tako da misliš. Šta si rekla? Jel si išla nekad kod... A, da vraća nešto? Da, nekako, neko da je vraćaš i da gledaš, da ti gleda u karte i u to. Da ti kaže, e, Majo, bit će tako i tako. Ne, vidi ovako, ovo sam haljinu dobila od jedne moje drugarice. Lepa ti je, sviđa mi si to. Ona fenomenalno gleda u karte, ali on to onako, zezda se. I ovaj, kad god se vidimo, mislim, ne, ono, naravno da ne, nego to nam je kao neka razbibriga. Ja kažem, ajde, malo laži me, laži, ali u principu da sad ciljano idem kod nekoga, da je to meni kao sad neka, ono, da mi to neko bne. Znači, to ne, to je bez veze. Mislim, možda mi priča ko šta hoće, ja ovde kad nešto naciljam, to je to, da. A kako te ljudi više zovu, Maja ili Marijana? I što Maja Marijana? Marijana mi je pravo ime. Marijana je pravo ime? Jes, Marijana Radovanović. Glavom i bradom. Glavom i... Brava, škorpija. Bradom. Marijana mi je pravo ime i uglavnom... Dodali smo nadimak. Ljudi iz... Ono, kad sam bila mala, kad sam bila mala, oni me uglavnom svi zovu Marijana. Tata me uvek zove Marijana, kad se ono, nakon nešto iznerviram. Marijana, a ja što kažem, okej. Da, da, da. A uglavnom, ovo okruženje poslednjih 30 godina me zove Majo. Mada ja volim svoje ime Marijana. Baš. Čekaj, ti pusti da diš. Što da diš? Pa što je ti da? E, ali ti kažem, vidi, sad znam da je ova čarapa bila tu. Možeš i da obuješ, ona je lepa. Ne, ne, dobro da je bila tu. Ti možeš sad dobre pare na nju da uzmeš, znaš? Pa, slušaj... To je kao mali mrav. Ja mislim da će... Kad smo već kod gledanja u šolju, pa nemoj da se boraviš. Jeste ti zoveš Tina Ivanović? Ja se, moje pravo ime je Radmila. Radmila? Da. Nisam znala, majke mi. Kako nisi znala? Nisam znala, bre, Radmila. Otkud Tina od Radmila? Pa čekaj, otkud Tina od Radmila? Otkud Tina od Radmila? Stvarno. Pa, Pera Stokanović, moj kompozitor, mi je predložio... Dobro. Da, prvo me, da, da, da. Čekaj, zoveš se Radmila? Da. Pravo ime Radmila. Ivanović. Ivanović je prezim. A, Anđić. A si tu udala ono, zvanično? Pa da. A jesi, ali i dalje Ivanović je. Da, da, da. I jedno i drugo. Nisam ti zagledala ličnu kartu, nikad je nisam ni pitala praktično. Čekaj, čekaj, kako se Zvezdan preziva? Anđić. Znači ti si Tina Ivanović Anđić. Ja kad treba da se potpiše. No čaba ti kad to. A pravo ime Radmila? Da. Nikad nisam imala pravo. Pazi, znala ti da se zove Radmila? Radmila me zovu samo mama i tata. Da, da, da. Pa ja sam je znala kao Radmilu. Inače si, ja sam se srodila sa imenom Tina, kao da sam rođena. Kao da. Kad je ona bila Radmila? Pa i sad ne verujem da te neko zove kao Marijana. Nego si kao Maja Marijana, odjedno. E, Majo Marijano, a? Majo Marijano? E, Majo Marijano, dođi! Ne, Majo, Majo, Maki. Ja ne mogu da povežem Radmila sa tobom. Ne, pa ne možeš, ne ide uz mene, jel da? Ja mogu, zato što je tako znam. Slušaj, to je mnogo lepo, staro ime, baš lepo. Prelepo ime, Radmila. Ja imam sestru Radmilu, s njom ne govorim isto. Ali, jeste, ali šta ću, znaš, mislim, ali lepo ime, znaš. Nije sad ona kriva što se ne zove Radmila. Radmila, Rada, zvali su me Rada. U to vreme je stvarno bilo puno i Radmila Misić i Rada Čokolada i Lepa Rada i ne znam... I Bela Rada. Rada, da. I Crna Rada. Je li mi Crna Rada? Ne znam. Pa to ne znam, ne znam. Ali nikad ne bih mogla da povežem sa tim. Ne da, mnogi su se iščuđavali. A gde si rođena ti, Majo? Ođe. Beođe? Jes. Jeste. A ti, Tina? Ja sam rođena u Kosovskoj Kamenici. Dobro. Sa mojih nepunih godinu dana su se moji preselili u Novo selo kod Velike Plane. Novo selo kod Velike Plane. Kao rodila sam se sa nepunih godinu i po dana. Sa godinu dana, jel? Gde ste preselili? Novo selo kod Velike Plane. Kod Velike Plane. A čekaj, jel na primjer sad ti, jel poštojete, aj sad ovo je više za Tinu pitanje, jel ti poštoješ ove običaje i ovo što je ovde u Beogradu i to? Naprimjer, kad je, ne znam, kad je Parastos, kad je Slavlje, kad je ovo... Jel to sve isto kao tamo gde si rođena?
Pa ja ne znam, stvarno rodila sam se samo tamo, nisam odrasla. Nisi uopšte prošla, prošla kroz to. A jel volite, mislim, jel volite, jel poštujete te običaje? Pa svuda su isti običaji i ovde i tamo. Pa dobro, svako mesto ima nešto, možda nešto drugačije, ali pravo stavljaju svuda isto. Da, mislim da su ti običaji neki. Prosto većina neka, kako bih rekla, neka paganska, shvataš? Kako ti se zove prvi muž? Ne smijem da pitam. Što si navalila s tim muževima? Pa čekaj, ženo. Čekaj, si ti ložiš na moje muževe, šta je problem? Znači ti dam brave telefona, ženo, nosi ih. Skloni ih i momke i muževe, sve ih nosi. Majo Marijano, Majo Marijano. Ne, htjela sam da te pitam. Nisam na ljubavom. Muževi pa muževi. Znaš kako je ona postala od kad je sama i slobodna. Slušaj ti, Majo Marijano. Ali ima i moju podršku. To. Htjela sam da te pitam, jel te taj gospodin Željko nosio preko Praga? E, jeste. Pa to mi kaže. Pa da, imala sam 50 kila, tako da mi je bilo lako poneti, preneti. E, pa, ali nisi pravila svadbu? Ne. E, vidiš, sad radila običaj, ali nije pravila svadbu. Brato, nisam mogla da stignem da pravim svadbu, imala sam godinu dana napred zakazane nastupe. Kada pravim svadbu? Nisam imala kada. Čekaj, se čuješ sa nekom sekrvom bivšom i to, ne? Sa ovom prvom. Sa prvom? Ostali ste dobri? Ne, ali vidi, on ima 92 godine, tako da ova moja starija čerka je sad oko nje. Dobro, brine, pa, ko, pošto super. Ona ipak 92 godine. I, i ona inače profesorka ruskog, ona meni ruski predavala u osnovnoj školi. Sekrva? Da. Ma šta pričaš? Da. Sekrva ti predavala ruski? Da. I znaš kome je bila razredna? Ko? Zoranu Kuzmanoviću, Kuzmanović Munja. Moja sekrva bivša, Munja bila razredna. Mi, Munja, fotograf, čuveni naš estradni. Dobro. Da li možda veraš? Eto. I ovo, pošto zna, to je naš estradni fotograf. On tu, ono, od kako smo se rodila na estradi, on je tu. A tebe Zezan je nosio isto preko Praga? Pa nije, nismo pravili svadbu, samo smo imali venčanje, neki svečani ručak. Živa sekra? Da, živa je, hvala Bogu. Hvala Bogu. Jel ti stavljala ono oko vrata? Znaš kad se stavi ono zlato? Znaš kad dođe? Nije. Pa mi smo sad, živimo u 21. veku. Pa ne znam, brate, viš da je desna nevjerna. Malo modernija vremena, tako da... Slušaj ti, mali. Znači, ako ja već se borim, ne moraš ti sad to naglašaš. Promeni, šaraj malo. Zuma. Šaraj malo, ili malo na tinu. Slušaj, ja sam se zakopčala. Ne može, ona mirna, pa to. Pa nije, nego puko mi ove doke. E, to je lepše milje, da. Stavi milje, tako. E, jes. Ne, ona, viš kako bi žao ovo da me ubilo. Namerno, cilja na mene. Aha. Vidiš ti to? Dobro. To sam htjela da pitam za te običaje i to, jel to? Ja znam, meni pokojna sekrva stavljala ogrlicu ovako. Joj, ženo, mislim da je se teže razdvojila do one ogrlice što mi stavljala nego što sam ja došla u kuću. Jel živa ta ogrlica? A? Jel živa ta ogrlica? Pa probala sam ja to dan. Bari ti je stavila. Joj, Bože, o Bože. Slušajte, Dina, daj mi šolju. Ajde. Mnogo se, mnogo mi zasmijali. Joj, imam puteve neke, jel? Ko ti je to, Majo? Čuti! A? Ko je ovo, Majo? Maki, bivši momak. Sada se javim. A? Sada se javim. Da se javiš? Aha. I šta da mu kažeš? Aj, sad ću mu kažem što, čekaj. Sti normal? I to sve ide u etar. Aha, sve ide u etar. Alo! Izvinite, Maja trenutno snima emisiju, ne može da vam se javi. Pa budite ljubazni da je pozovite kasnije. E, hvala, prijatno. Fin neki čovek. Eto. Jeste. To si porumenala, Maki. Da, što je vjerojatno, kako se zove, sad je oslobodio teren, pa onda kao sad mene zove. Nemoj da me zoveš, ko Boga te moli. Ne zove, ne piši, ne dolazi. Eto. E, znači, dokaz taj. E. Jao, brate, sad kada ovo... E, znaš šta je problem? Mi se šalimo, a ovi novinari sve će gledati. Da. Ma kakvi? I oni kad budu raspalili to... Majok, da čuvaš. Bože, sačuvaj. Majok. Ko majok? Pa šta ti je? Znači, u kojoj god da sam bila emisija, oni raspale neki naslov, Bože, sačuvaj, ispadnem najgora, bre. A neću ja to da dam, a kako bi li ti se ženo kod mene u kući, si li luda, bre, šta ti? Vratim ti na taj kukuruz tamo. Eto, i šta ti, šta me ti zoveš? Šta me ti zoveš da sam u emisiji? Koji ćeš, beli? Jes, taj. Žuti. Jesi ti imala, jesi nekad klunila kukuruz? Znaš kako? E, kako da ne? Jesam. Molim? Jesam. Kako?
Kako se kumiš? Uzmeš jako strast. Stvarno si može i jedan od drugi. Možeš i jedan od drugi. Jesam, kako da ne. Jeste čistile štalu, jeste imala je poljoprivredu? Kako štalu, nemam štalu. Nismo, ali... A gde su ti baba i deda bili to? E, vidi, baba i deda, znači, moji roditelji su rođeni u Blacu koji prokoplja. Si imali ovce, krave, kokoške. A sad čekaj bre malo, rasplinjuješ sad tu poljoprivredu i to. I stočarstvo. Moji roditelji su tamo rođeni, a sticam okolnosti, roditelji moje majke preselili su se 70. godina. U sve, ja sam 60. neki godina, preselili su se u Vojvodinu. Znači, preselili se, zato što tamo, ono, južna pruga, tuga i to, a Vojvodina uvijek bila, ono, plodna zemlja, zarada, vamo, namo, znaš, kao neka, ono, kao inostranstvo, znaš. Dobro. Inostranstvo zove dole. I onda, znači, roditelji moje majke se preselili, znači, tamo, trbuhom za kruhom. I sticam okolnosti, moj otac, koji isto je iz tih južnih krajeva, i on je tamo, pa su oni tamo negdje upoznali i tako. I tako da u Vojvodini, tačnije Srbobran, kod Novog Sada, tamo su živjeli moj baba i deda. Mislim, uglavnom, dosta ljudi misle da sam ja tamo rođena, nisam, nemam nikakve veze sa tim mjestom, osim što su se oni tamo preselili. I onda su baba i deda imali kukuruz. I onda mi, kad bi je letnji raspust, brat i ja dođemo, nama je to bilo zanimljivo. I onda smo i tako krunili kukuruz, zezali se, šišarke. Pa imali smo, da, moj dada ima ono čudo, pa ubacuješ ponudu. Jeste. Da, sam izleću one šišarke. I kada dolazimo tu, znam da smo jedno leto radili, moji brat i ja, vidi, ja ovo držim. I jedno leto smo radili, brat, ja sam imala tada, mislim, 16 godina, brat 14. Ja sam uvek radila, uvek. Znači, da li je to nešto prekomladinske, znači, ali nikada ni jedno leto nije bilo da je ono kao sedimo kod kuće i blejimo. Da sediš kući da čekaš da ti daju pare. Da. Meni je to bilo katastrofa. Ja takve ljude prezirem. Znači, onda da ti mama i tata sa 30 godina, halo, daju bus plus i da ti daju da jedeš i to, sram te bilo. I tako. Dobro. Jel tako? Ne mogu, ne škorbije. Ozbiljno? Mi sa 30 godina bile smo ozbiljne zvezde. Od 16. radim. Od 16. Od 16. radim. Od 16. radim. Od 16. radim. Ja više prste ne mogu da skinem od vode kako sam dala. Znači, moji brati, ja sam imala ovolike nokte ovako prirodne. Dobro. I brzo sam ih skratila. Zato što vrbas pa preko omladinske one metljice iz kukuruza, tras i tako svašta. Breske smo brali u nadomak Beograda, Grocka, PKB i svašta nešto. I brate, za 3 mjeseca, znači koliko je to para? Koliko hoćeš. Koliko hoćeš, da. Tina, 1, 2, 3, 4 puta imaš. 4 puta. Imaš jedan zajednički, tu će se ljubiš. Ja, s kim? Jeste, na zajednički. Dobro, gledaj, ne na zajednički, da se ljubiš. Da ti kažem nešto, tvoja strana onako, tu i tamo imaš dva neka uspeha. Vidi, imaš i ovdje, imaš 2 puta. Imaš slovo O. Blizu ili daleko? Pa tu su ti negdje. Imaš slovo O. Do kuće. Tamo ću da se ljubim sa mužem, kad stignem kuće. U kući ti je lepo, sve pitko kako treba, malo neke svađe čarke, ali u suštini ne. Biće svađe, ja? Jeste. Kad si poslednji put plakala? Pa ne sjećam se s to. Vidio je facu, molim. Ne sjećam se. Što? To. Da neću da plačem? Duni. E, stavi to tamo. A želja ništa? Kaka želja, nema. Nema želja, nema da bodeš ništa. Ti si plakala. Tebi ovo curi pa curi. Da ti kaže. Curi. Ne. Slušaj, imaš put, ti upala si u jedan vrtlog, ne možeš da izađeš. E, Vega, samo se okreće ovako, okreće. Slušaj, jeste, to. Dobro, problema nema nešto, nema. Nema. Imaš pticu, lastavica velika će ne da poletiš. To, ljubav, ništa. E ne, ravna linija. E ne, Majo, Marijano. Ništa. Onaj hoće to. Pa ja ti tako želim. Jeste. Ali ovaj vrtlog što si upala, lelelele, imaš ljubav, neće kažeš, imaš nekog. Ja? Jeste, to je, ne, to, garantujem. Možda ima simpatiju. Mene je Zdravka pokojna učila da gledam u šolju. Ko? Zdravka pokojna. A Zdravka? Jeste, učila da gledam u šolju. Ovo je živa istina sve. Eto.
sad uđe. Slušaj žene, mnogo mi je bilo lepo sa vama. I nama sa tobom. Mora se rastajemo, ja moram da idem, imam da, tamo da plevim, da sadim, imam posla ko hoćeš. Hoćeš da ti pomognem na sve? Pa ako možete. Može. Jel hoćete? Hoćemo. A? Hoćemo. Samo da se presvučemo. Imaš nešto da nam pozajmiš, da? Ima tamo, sad ću da uzem Živorodovo nešto pa dobučete. Idemo da joj pomognemo. Živorod. Pozdravi Živku, molim. Hoću, hoću. I ti... Šta? Ne, kako reče da se zove? Kako reče da se zove? Šera? Ne znam o čemu prečeš. Pusti je bogati, ne znam o čemu prečeš. Ne znam stvarno o čemu prečeš. Nemo se vredi. Slušajte, da vam kažem, želim vam svu sreću ovog sveta. Hvala. Mnogo mi hvala što ste došli u moj dom i što ste ulepšali ovaj moj dom i što smo se popričale. Hvala i tebi, Žaki. Od srca vam hvala. Meni je bilo baš prijatno. Molim te, zovi ponovo. Hoću. Nemoj da me zaboravite. Ti si osveženje za moj ono. Hvala. Jest, nemoj da me zaboravite, kad se stanete, pijete kafu negde, pozovite me, imate ovaj moj telefon, pa me pozovite pa ćemo da se ispričamo. Obavezno. Jel može? Obavezno. I vidimo se na moje svadbi. Gospodžo. Rekli smo ja na zajedno dolazimo. Dolazimo zajedno, gospodžo. Pozdravi Zvezdana i sve. Hoću, hvala ti. Decu, i ti pozdravi muža. Hoću, Bogu. Hoću Živora da pozdravi. Dragi moji gledalci, moji hajpovci, bratančići, bratanice, sestro, braćo, familio, rodbino, hvala vi što ste bili večeras sa nama i ponovo ostanite, što da vam kažem, u Skype televiziju i ostanite uz ovu moju emisiju. Vidimo se iduće subote u isto vreme, na istom mestu. Voli vas i ljubi vaša teta Žaklina.